mi svi znamo manje više koji su principi posta i kako je to crkva u svojim tipicima, u svojim pravilima preporučila, ali u isto vreme znamo da svaki lekar kad ima pred sobom nekog bolesnika, bez obzira što konstatuje određenu bolest, zna i da svaki čovek pojedinačno u odnosu na tu bolest ima makar za nijansu drugačiju reakciju, pa onda pored opštih lekova daje i neke posebne lekove. E ako je tako, kada je reč o spoljašnjem zdravlju, o telesnom zdravlju, to još više važi za unutrašnje zdravlje. Tek tu crkva, to jest Gospod koji je glava crkve, Hristos, je jedini lekar i leči svaku našu bolest. I crkva kao telo Hristovo daje određene principe, određena pravila. Međutim, niko od nas nije isti, naprotiv. Svaki čovek je neponovljiv, poseban, drugačiji. I onda u odnosu na te principe, na pravila, sveštenik kao konkretan lekar duhovni u opštenju, u zajednici sa vernicima koji se trude da žive duhovno, u okviru opštih pravila uspostavlja i poseban režim za svakoga. To nisu naravno drastične razlike, ali ipak ne može na isti način da posti Đurđica, kaj smo tako rekli, a? Evo, Đurđica, digni ruku da te vidimo. Pa da, a i ona hoće da posti, je li tako? Pa da, neki kažu ne treba deca da poste. Svi smo pozvani da postimo. Ali ne može Đurđica na isti način kao ovaj, ovaj sportista je bio tu jedan. Bokser. Kao što posti bokser, koji je pun snage. Gde je? Dođe vamo da digne pesnicu. Ili ne. Nije važno. Pobego je, uplašio se posta, vidiš. Može telesno da se bori, ali kad je u pitanju duhovna borba, tu druga pravila važe. Bilo kako bilo, dakle, ne može Đurđica da posti kao neko koji je u punoj snazi, ne može neko koji je u dubokoj starosti i ima određene bolesti kao neko ko nema bolesti. Prema tome, verovatno će o tome biti reči, oče Zorane, da ja ne uzimam temu. Dakle, hoću da kažem da je post duhovna disciplina važan za sve i svakoga i zato da se trudimo. A ovde imamo oca Zorana Devrnju, koji je profesor. Molim? E, vidiš, pazi, sad sam pričao o postu. I postoje pravila posta, je li tako? Zna se kako se posti. Ali ja sam rekao da postoje opšta pravila. To je kao i u boksu, zna se šta je gard, kad ide da premazali, ali zato ima neku finesu, kao neki lični pečat da bi došao do pobjede. I onda sam rekao, ne može Đurđica da posti, evo je ovde, moja sestra, drugarica. Ko? Zoran, eto. I da posti neko ko je sportista. Ne, kažemo. Ali kažem, nije isti post za tebe i za nju. Nije isti post za bolesnog čovjeka i zdravog. Svi treba da postimo, ali svako u dogovoru sa svojim sveštenikom, to sam hteo da kažem. I oprosti što smo te sad ovde oprozivali, ali to znači da ćemo te podržavati u sportu, časnom i poštenom. Nek ste svi blagosloveni, otac Zoran je profesor na Bogoslovskom fakultetu, sveštenik naše crkve i dobro poznaje ovu temu, a s obzirom da je sveštenik, onda razume i finese, tako da ja pozdravljam i zahvaljujem se ocu Zoranu i svima vama i da se viđamo, to je važno, da se međusobno družimo i posle liturgije i još jedan put da vas podsjetim kada čitav grad bude slavio svoju slavu, da se nađemo
svi na isto mesto. Živjeli, ja moram da idem. Pomaže Bog svima. Blagoslov njegove svetosti, patrijarha našeg gospodina Porfirija i dobrom voljom oca Milana, starešine hrama svetog Jovana Vladimira i bratstva svešteničkog ovoga svetoga hrama. Ja sam udostojen da danas sa vama porazgovaram na temu posta u kojem se trenutno nalazimo. Post je nekako aktuelnost uvek u crkvi, nekako je toliko prisutan u našem iskustvu, a sa druge strane opet imam neki utisak, ali to nije samo moj utisak, da postoji i izvesno nerazumevanje posta, ono autentično nerazumevanje, pa sam mislio nešto o tome da popričamo. Nekako, bez obzira da li u crkvu uđemo kao deca, kao mali ili u kasnijem nekom periodu, post je uvek tu, prvi nas on nekako tu dočeka i susretnemo se sa postom i u početku imamo i dobru i jaku volju da prihvatimo post i da se održimo u postu, onda nekada nam malo revnost posustane, pa se onda ponovo vrati i tako dalje. U svakom slučaju, post je realnost, jeste jedan, kako bismo rekli, blagosloveni postupak duhovnog života, duhovnog uzrastanja, ali sa druge strane, opet nekako se sama situacija, nekakva realnost crkvena, nam govori da ipak treba malo da se pozabavimo tom temom, iz prostog razloga što post istovremeno jeste i opšte prihvaćen, ali s druge strane i proizvodi mnoge dileme i zabune, kako bih rekao, u našem duhovnom iskustvu. Mi naravno imamo to nekakvo pravilo posta, jeli, to je ono što je i njegova svetost spomenuo, znači nekakav opšti kriterijum, jeli, po kojem postimo, međutim u okviru tog opšteg kriterijuma ili postnog pravila mi se svakako imamo mogućnost uvek da se nekako krećemo od do, jeli. Međutim, to od do je dosta u našem nekom svakodnevnom, kako bismo rekli, pastirskom iskustvu, bar naših sveštenika koji su najbliže kontaktu sa narodom, nekako vrlo fleksibilno, čini mi se, pa imamo one koji zaista se trude u svakom smislu da održe pun post, ali imamo i one, kako bih rekao, nekakva prilagođavanja, pa imamo post prve nedelje i poslednje nedelje, pa post prve nedelje i one neke nedelje u sredini, i neke poslednje i tako dalje, imamo znači i ta neka prilagođavanja i nekako naši sveštenici zajedno sa vama, sa narodom, pokušavaju nekako da vode taj brod našeg podvizavanja, jeli, do nekakvog osmišljavanja konačnog i do nekakvog cilja. S druge strane, treba reći da sve ono što se dešava u crkvi i ne samo pitanje posta, nego prosto svakodnevica crkvenog života, traži neku vrstu pojašnjenja, jeli, svako od nas individualno traži da razume neku situaciju ili da razume neki kontekst u kojem se i sam nalazi i čini mi se da i ova generacija sada je pozvana da na jedan ispravan način se susretne sa pravim autentičnim kontekstom posta u crkvi. Ja sam i sam lično, mislim, ovo predavanje neće baš imati toliko taj neki akademski karakter, ja ću više pokušati neka svoja razmišljanja i svoje neka iskustva da podelim sa vama, a očekujem da na kraju i razgovaramo u stvari zajedno na tu temu. Ja sam ovde pripremio neki 30-ak teza, ali ako se oko svake teze budemo zadržali bar 2 minuta, to će već biti sat vremena, a ja mislim da ne treba da ostanemo sat vremena u nekakvom predavanju, mislim da je to previše. Služili smo liturgiju, sama liturgija jeste jedna punoća smisla i blagodati koja nam se daruje od Gospoda i posle liturgije teško šta i šta reći, jeli, što može da bude, kako bih rekao, smislenije od samih molitava koje smo čuli na samoj liturgiji. Ali evo, ja ću se potruditi ne da budem smisleniji od molitava liturgije, nego prosto da kažem neka svoja razmišljenja. S druge strane, mi smo danas imali i taj blagoslov da čujemo evanđelje u kojem se eksplicitno pominje post kao jedan postupak zajedno sa molitvom, kako bih rekao, oslobađanja od svih onih unutarnjih, kako je već njegova svetost u tumačenju i posvedočio, oslobađanje od svih onih strasti i svih onih, da kažemo, nečistoća unutarnjih, koje tište svakoga čoveka u većoj ili manjoj meri. I u tom nekom smislu to je evanđelska poruka, evo već 2000 godina i do kraja sveta će tako biti. Znate, prosto tu se ništa neće promeniti, post je nešto što nam je zadato zauvek, jel, svakoj generaciji hrišćana je post zadat zauvek. Međutim, post ima svoje različite forme. Ja ću vam reći neko svoje iskustvo. Pre nekoliko godina ja i jedan brat, moj kolega, smo bili gosti
jedne bogoslovske škole, koja opet nije pravoslavna, nego je to jedna druga hrišćanska denominacija u pitanju. Oni su nas zaista tamo lepo dočekali i bili su zaista izuzetni domaćini. I tog prvog dana kada smo otišli, kontekst je bio ovaj, kao i sada, negde kraj marta, početak aprila, bio je ovaj period velikog časnog posta. Oni su nešto samo ranije iščekivali ovaj Vaskrs te godine nego mi, ali i njima bio takođe veliki časni post. I oni su rekli, tog dana kad smo stigli, vodimo vas na večeru u jedan dobar restoran i tako dalje. Mi smo rekli, odlično, prepuštamo se vama i vašoj ljubavi, otišli smo u taj restoran. I kada je trebalo da naručimo, oni su nam predložili da naručimo nešto što nije bilo postno. Jel? I mi smo se malo zbunili, jeste da smo spremni da se prepustimo, ali baš nismo spremni toliko da se prepustimo u tom nekom smislu. Ipak smo došli kao predstavnici crkve, došli smo kao predstavnici našeg fakulteta, kao hrišćani koji, kako negde, trude se da razumeju ovaj ambijent duhovni u kojem živi i tako dalje. I onda smo mi malo rekli, pa dobro, ajde baš da ne bude tako kako ste predložili, nego ajde nekako da to prilagodimo našim nekim okolnostima u kojima živimo. I nekako mi smo, ipak se tu naručila neka posna hrana, nije ni to tako važno, ali je to nas zaintrigiralo. Mi smo pitali njih, a kako vi ste isto u postu, ali u stvari ne postite, jel? I pazite, to je nešto što je mene poprilično poremetilo, a reću vam zbog čega me, nije ništa sa blaznom, nego nešto, mnoga pitanja kod mene izazvalo. Ovaj razgovor koji ću vam sada preneti između nas i njih, jel? Oni su rekli da, kaže, kada je veliki post i tako dalje, mi sredu i petak uvek držimo posto, kaže, ali ove ostale dane ne, nije striktno. Neko drži, neko ne, nije im to ništa striktno. Međutim, svako od njih, svako od, u toj zajednici, kada počne post, negde ili u saglasnu sa svojim nekakvim, da kažemo, sveštenikom i tako dalje, već koga, sa kim je u nekom bliskom odnosu, se dogovori da preuzme nekakvo poslušanje, da prosto preuzme na sebe nekakav trud koji će ne samo sprovoditi tokom posta, nego i posle posta. Pa je tako jedan od njih dvojice s kojima smo bili tada u razgovoru, jedan je se posvetio staranju o starim licima koja su bila nepokretna, a drugi se opet posvetio staranju o deci koja su bolovala od malignih bolesti. Zna. I oni su svaki dan u vreme kada su slobodni i tako dalje, išli u te institucije i pomagali na način kako je već tamo neko ko je zadužen za, ko tamo već rukovodi tim institucijama i kako bi jako sugeriše kako bi oni mogli tu da pomognu. Znate. I onda odjednom se otvara jedan potpuno drugi svet. Znate. Sad oni, i sad nekako se, tu je bilo potpuno jasno da, kako bih rekao, da smo u tom nekom našem dijalogu i razmišljanju o postu, jeli, i svi bili i malo u pravu i malo nismo bili u pravu, jel? I negde sam ja pokušao iz tog nekog razgovora da izvučem nekakvo iskustvo, ali svakako da ono što je posvedočeno tada jeste na mene vrlo snažno uticalo. I onda, s druge strane, kada opet sam pokušao da proverim to što sam čuo tada u nekakvom, kako bih rekao, u nekakvom predanju crkve, ili u biblijskom, da kažemo, predanju, onda se nekako pokazalo da to upravo jeste ispravan kontekst posta. Post je nekako uvek još od staroga zaveta, pazite, mi imamo post kao iskustvo, znači sveštena zajednica Božija ima post kao iskustvo već više od 3.500 godina, skoro 4.000 godina, znate. I mnogo predanja, mnogo duhovnog iskustva je uneto u tom periodu, u ono što danas zovemo postom, a opet sa druge strane imam neki utisak da imamo neku vrstu distancije u odnosu na to. Pa kada pogledamo kako je to bilo u Starom Zavetu, onda vidimo da je post bio neizostavni deo njihovog života i da je on pre svega podrazumevao jednu vrstu izmirenja sa Bogom, sa Gospodom, odnosno usaglašavanje sa zapovestima koje je Gospod dao svome narodu. Međutim, post ima, rekli bismo tako, i nekakvu vertikalnu dimenziju i horizontalnu dimenziju. Međutim, one se nisu razdvojene, nego se one ne samo da se presecaju, nego se gotovo potpuno prožimaju. U tom smislu da i u iskustvu i starog zavetnog naroda Božijega, ali isto i od vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista, novozavetne crkve, prosto naš odnos sa Bogom je određen, uslovljen našim odnosom prema drugom čoveku, prema onom koji je pred nama, prema bližnjim, jel? I u tom nekom smislu post je taj koji nas, s jedne strane približava nas Gospodu, ali s druge strane treba da nas približi
našem bližnjem, jel? Odnosno drugom čoveku. Pre svega nekome koji ima potrebu za nama. I sad nije nikakva, kako bih rekao, nepoznanica, i vama je to sigurno poznato, da je još post zapoveđen našim praroditeljima Adamu i Evi, kada ih je Gospod stvorio i nastanio ih u rajskim staništima. On im je zapovedio samo jedno, a to je da ne jedu sa drveta poznanja dobra i zla. I nekako se odmah nametnuo taj, da kažem, kontekst nejedenja, jeli, kao posni moment. Međutim, kada bolje izanaliziramo taj trenutak, u stvari vidimo da u stvari samo nejedenje jeste, kako bih rekao, postupak, ali da je suština u nečem drugom, a to je poslušanje zapovesti Božijoj. Kao, na primjer, kada mi, na primjer, naše dete pošaljemo od kuće, u školu ili negde, na kraće ili na duže, nije ni važno, prosto nije sa nama, negde mu dozvolimo da ode od nas, jeli? Pa, ali mu kažemo na tom, na izlasku, i kažemo, budi odgovoran, pazi na sebe i tako dalje. Znači, mi mu damo nekakvu zapovest, jel? I ništa više. Znači, ono je posle, od tog trenutka, ono prepušteno samo sebi. Međutim, kroz tu zapovest smo mi nekako prisutni u njegovom životu i njegovom iskustvu. Tako je isto i Gospod, stvorivši ljude i uvevši ih u ovaj svet, hteo da bude sa njima. I to je neprestana težnja Gospodnja da bude sa čovekom i da bude u tom kontekstu i sa Adamom i Evom. I on im je dao te zapovesti upravo da bi oni svoju slobodu kroz držanje te zapovesti, kroz poslušanje toj zapovesti, u stvari potvrđivali zajednicu sa njim. Da ne bi upravo tu svoju slobodu koja im je data stvaranjem upotrebili na nešto suprotno. Jel? Međutim, nažalost, to suprotno se dogodilo, ali važno je da su imali priliku i da su imali mogućnost da svoj život i svoje postojanje i svoju zajednicu afirmišu kroz poslušanje zapovesti Božijoj. Jer upravo, i imate posle, to će kasnije i u Evanđelju, tamo kada Gospod biva iskušavan u pustinji 40 dana, onda jedan od tih momenata jeste da, kaže, kada mu nude hleb, jeli, on kaže, čovek živi od reči Božije, znači čovekov život visi o reči Božije, odnosno zavisi od reči Božije, jeli počiva na reči Božije, a ne na hlebu ili na nekim, da kažemo, tvarnim osnovama života, već na reči Božije. I to je ono stvari što je bilo ponuđeno Adamu i Evi, međutim, oni to nisu iskoristili. Sa druge strane, naravno, od tog momenta, pa sve do današnjega dana, post koji prevashodno jeste potreba da se bude u poslušanju Gospodu Isusu Hristu i u sledovanju reči Božije, ima, kako bismo rekli, taj neki, da kažemo, kontekst uzdržavanja u hrani. I on je veoma važan, znači ne treba ga, kako bih rekao, zanemariti. Važan je iz jednog razloga i možda je on nama danas malo, kako bih rekao, najteže u stvari shvatljiv. Jer danas čini mi se da način života, nešto što bismo nazvali ovako nekim tehničkim izrazom individualizovani način života, je upravo doveo do suštinske promene i u načinu uzimanja hrane. Znate, još moja generacija je, a ja imam 51 godinu, znači nisam baš mlad, sećam se, mi odemo u školu, pa onda gledamo na nekom velikom odmoru ili tako dalje, ili kad se vraćamo u školu, ili kad idemo u školu, kupimo neki hot dog ili kupimo neke pogačice ili tako dalje, tako dalje, i onda idemo ulicom i jedemo, jeli, u nekoj pauzi i tako dalje, tako dalje. Znači, kasnije se to sa ovom, da kažemo, industrijom brze hrane i tako dalje još više radikalizovali. Danas, u stvari, ljudi, veći deo, čak i ako odu na posao, brzo istrče sa posla, ako imaju pauzu, kupe nešto na brzinu da pojedu i tako dalje. Znači, više smo izgubili potpuno, ili je on bar redak, taj kontekst uzimanja hrane zajedno sa nekim, zajedno sa bližnjim, znate. Međutim, taj kontekst je postojao hiljadama godina do ovog trenutka, nekoliko hiljada godina. Ljudi živeli na isti način. Čak smo i mi, na primjer, imali, pa sigurno negde do početka 20. veka, dosta prisutne takozvane porodične zadruge, jeli? Gde ne samo jedna porodica, nego nekoliko porodica je u stvari delilo život zajedno i obedovalo svaki dan zajedno. I to je
veoma važno, iako možda naša kultura jeste donekle to izgubila, ali kod nas na fakultetu je gost bio pre možda jedno 6-7 godina, jedan profesor Novog Zaveta, koji je Libanac, znači semitskog je porekla, pravoslavni je naravno hrišćanin, a predaje na fakultetu Institutu Svetog Vladimira u Njujorku, predaje Novi Zavet, Pavle Tarazi, tako se zove, i onda je bio nekoliko dana kod nas gost i držao je predavanja i nama, profesorima i studentima takođe, i onda je on jednom trenutku nekako spomenuo da je možda nama ovde u Evropi danas i uopšte u Americi i uopšte u toj zapadnoj kulturi, im ipak na neki način, načinom života, ipak smo deo te zapadne kulture, je možda neshvatljivo šta je to značilo učestvovati u zajedničkom obedu, odnosno kušati hranu zajedno, znate. Međutim, u tom nekom semitskom kontekstu njihovog postojanja, socijalnog postojanja, to je u stvari i dan danas u velikoj meri prisutno. A to je podrazumevalo da svi članovi jedne šire porodice, jer su oni živjeli u nekakvim, da kažemo, rodovskim grupama, koji su mogli imati i po nekoliko desetina članova, su obedovali u istom trenutku, a na čelu te, da kažem, tog događaja, uzimanja hrane, se nalazio starešina porodice i on nije uzimao hranu. Znači, njegovo je bilo samo da bude na čelu i da vodi računa o tome da svako ima dovoljno. Znači, da svi koji učestvuju za trpezom imaju dovoljno hrane, imaju dovoljno pića. Ako nekome ponestane, on kaže nekome koji je tu zadužen za to, prinesi ovome i tako dalje i tako dalje. Znači, on nije obedovao. On je samo bio taj koji je nadzirao, je li, gledao sve ostale. I kada na taj način razumemo, kako bih rekao, u tom jednom kontekstu kulturološkom, jeli, sam događaj uzimanja hrane, onda nas on neodoljivo naravno podseća na ono što čitamo u Svetom pismu, bilo Staroga Zaveta, bilo Novoga Zaveta, pa i na taj način iščitavamo i samu tajnu večeru, kada Gospod lomi hleb i podiže čašu i blagosilja, odnosno prinosi Ocu Nebeskome na blagoslov, jeli? I onda razdaje učenicima svojim, znate. I s druge strane, nama je dosta možda teško danas, budući da je liturgija od prvog veka pa do danas doživjela zaista ogromnu formativnu transformaciju, nama je danas teško da shvatimo da i ovaj događaj u kojem smo danas učestvovali, takođe u stvari ima tu dimenziju. Mi smo došli na jednu gozbu danas na liturgiji, mi smo bili na jednoj gozbi. Pozvao nas je Gospod na tu gozbu, da nam da samoga sebe, znate. On je taj koji prinosi i koji se prinosi, koji prima i koji se razdaje, znate. On je taj, Gospod, jel? On nas je tu pozvao i mi smo došli na tu gozbu da nam on da samoga sebe, ne kao neku privremenu hranu, nego kao hleb sa neba, jel? I taj događaj takođe se odvija po istom tom obrascu, kako sam malo pre rekao da nam je objasnio profesor Tarazi. Postoji onaj koji razdaje svima. Danas je u toj inače uvek je u toj ulozi u jednoj crkvi, odnosno u jednoj eparhiji, njen episkop kao predstojatelj te crkve, kod nas ovde u arhijepiskopiji je to njegova svetost patrijarh i danas smo imali zaista jedan divan, pa kako rekao, jednu pokaznu vežbu, da tako to nazovem, znači jedan primer kako se u stvari dešava, kako bismo to nazvali, gozba carevoga sina. Znači, imate inače taj motiv pozivanja na gozbu, jeli, on je u Novom Zavetu takođe često prisutan i uvek ima tu liturgijsku, tu evharistijsku dimenziju. I naravno, uvek ima i tu takozvanu posnu dimenziju, zato što mi kada se pripremamo za otkrovenje Božije, a liturgija pre svega jeste otkrivanje Božije i davanje Božije, uvek tom događaju prethodi izvestan post. Čak i u vreme kada nema posta, znači u vreme godine kada ne postimo, mi pred liturgiju imamo jedan period takozvanog evharistijskog posta kada postimo upravo u tom događaju iščekivanja dolaska ili davanja Gospodnjeg. To je veoma važno. Mi to imamo, na primjer, i u Starom Zavetu, isto prisutno, kada, na primjer, Mojsije odlazi na goru Sinajsku da primi tablice zakona, on ima posti i pred taj događaj i posle tog događaja. Znači, onda sam Gospod nam isto, kada boravi u pustinji 40 dana, on tih 40 dana posti iskušavan u tom periodu, potvrđujući veru kojom mi u stvari treba da živimo i koju on daruje
daruje nama. Znači, post je nekakva priprema za primanje blagodati Božije. I sad kad tako postavimo stvari, mislim da i njegova svetost to danas u tumačenju pomenuo, u stvari postojati na način posta, odnosno postiti je, u stvari ispravan način postojanja, u stvari to je priroda način postojanja čoveka. Nasuprot onom postojanju, kakvo, bar mi ova generacija možda, ali ne, naravno i svi, imamo to iskustvo da živimo u nekakvom obilju. Mislim, sad to obilje, naravno, treba staviti pod znake navoda i treba uslovno prihvatiti, ali nekakve dostupnosti, ajde to tako da nazovem, možda nije zato što i mnogi ljudi žive veoma teško i u oskudici i tako dalje, ali bar nekakve dostupnosti. Znači, nudi se mnogo toga i upravo je podvig danas možda čak i najveći napraviti nekakvu rezervu u odnosu na to šta nam sve nudi i prosto shvatiti da sve to što se nudi, u stvari, ako uopšte bilo šta dobro nam donosi, često nam ne donosi ništa dobro, ali ako nam i donosi nešto dobro, da je sve i to dobro što dobijamo od tih materijalnih ponuda, kako bih rekao, u stvari samo privremeno, a da nekakva istinska dobrota, odnosno istinsko dobro koje nam dolazi, jeste upravo od Gospoda, kojim smo opet prizvani da primimo, jeli? I to pre svega, mislim, to isto je izuzetno važno da napomenemo u ovakvom događaju, kao što je liturgija, znači u jednom sabornom događaju. I u tom nekom smislu, kao što sam spomenuo malo pre, da postoji ta, da kažemo, taj takozvani evharistijski post, znači post koji prethodi dolasku na svetu liturgiju i primanja svetih tajni, tele, krvi Hristove, mi tako imamo i druge oblike takođe crkvenog posta, jeli, koje takođe prethode određenim sveštenim događajima. Naprimer, ne znam koliko je to danas prisutno ovde, naprimer, u parohijskom životu, ali i verovatno da i jeste u nekoj meri, da se, naprimer, pred sveto krštenje takođe posti. Ne samo da je pozvan da posti onaj ko prima tajnu svetoga prosvećenja, znači uvođenja u crkvu, i prima tajnu takozvanog usinovljenja, jeli? Ne takozvanog, nego bukvalnog usinovljenja ocu u Hristu, jeli? Nego posti i kum, pa čak je postojala praksa da i sveštenik koji vrši tajnu krštenja, da i on takođe posti. Sad možda nije, da kažemo, racionalno ako ima mnogo krštenja i tako dalje, da on baš svaki put se, pa možda je to nešto što nekako u tom pravilu postom je možda izostalo, ali bar ova priprema, ovi koji jednom primaju, znači, tu tajnu krštenja, je umesno da posti. Pa čak je postojala praksa i pred svetu tajnu stupanja u brak, takođe, da bračnici takođe poste neko vreme. Pa onda samim sklapanjem braka post prestaje, znate, i onda se dešava velika slavljanička svadbena gozba, jeli, trpeza, jeli, koja pokazuje njihov ulazak u jednu novu realnost zajedničkog života u Hristu. Znate, to je vrlo važno. Ne samo zajedničkog života, nego zajedničkog života u Hristu. Znači, to su sve neki momenti koji određuju, kako bih rekao, naš gotovo svakodnevni život u crkvi. I, naravno, ne možemo da, kako bih rekao, da ne pomenemo i ovaj post u kojem se danas nalazimo ili ove velike postove koji takođe imaju svoje mesto u crkvi koji su opet vremenom nastajali, nisu oni u startu bili ovakvi. Pored onog, da kažemo, možda koji je najprisutniji od samog početka, to je post sredom i petkom, koji možda nekako većini izmiče nekako i prolazi negde, kako se kaže, ispod radara, jeli, nekako mnogi ga ne registruju, ali u stvari je izuzetno važan, čak i ono najprimarniji oblik posta koji danas postoji u crkvi, sama crkveno bogosluženje i pravila crkve, kanoni crkve, eksplicitno navode post sredom i petkom, upravo zato što post sam po sebi, a upravo post i, znači u svim oblicima, a pre svega post sredom i petkom ima jedan naglašeno hristocentrični karakter i ukazuje na Gospodnje stradanje na krstu, koje nas radi, znači direktno i egzistencijalno vezano za postojanje svakoga od nas, ali ne samo individualno svakog od nas, nego i nas kao zajednice. Ali imamo, znači, i ove postove koje, pre svega, sad se nalazimo u periodu velikog i časnog posta,
A imamo i ove druge postove kao što su božićni, kao što je apostolski, kao što je bogorodični post, te višednevne postove. I oni imaju svi svoju neku, kako bih rekao, jednu genezu, imaju neki svoj razvoj, negde možda već u 11. veku su formirani otprilike na ovakav način kao što danas postoje. Pre toga nisu, kako bih rekao, većinom su bili malo drugačiji, naročito veliki časni post, on je negde ovakav kako je sada formiran, možda negde u drugoj polovini 4. veka. Ali pre toga je i bio dosta drugačiji, čak i u jednom periodu podrazumevao samo jednodnevni post pred Vaskrsenje, znate, pred praznovanje Vaskrsa. Znate. Ni tada nije to bilo ujednačeno, u nekim krajima se postilo samo jedan dan uoči Vaskrsenja, a negde se postilo tri dana, međutim vremenom kako je se bogosluženje razvijalo, u kontekstu razvoja bogosluženja se razvijala i praksa posta, da bi ona u jednom trenutku po analogiji na onaj 40-dnevni post kako je on posvedočen u Novom Zavetu, Hristov post, pa post, ne znam, Mojsijev i tako dalje, u starozavetnom periodu, bio doveden do nivoa od 40 dana, s tim što opet su tu, i tu postale nekakve varijacije gde su, kako rekao, subotnji nedeljni dan negde isključeni iz tog postnog perioda, pa je bilo 8 nedelja po 5 postnih dana, to je davalo 40 dana, a negde opet su ušli u taj posni period, bar subote su ušle, pa je onda bilo 7 nedelja po 6 dana, to je 42 dana i tako dalje, ali se uvek negde tražio taj neki broj, ne baš eksplicitno zaokružen, ali negde oko broja 40. Mi danas se nalazimo u situaciji da je i nedeljni dan vreme časnog posta, iako je u nedelju veoma, kako bih rekao, ublažen taj post, ali i nedelja je takođe ušla u taj period. Međutim, kada govorimo o velikom i časnom postu, onda je ono što je najkarakteristično ne toliko kako se posti i šta se posti, nego je u stvari najkarakteristično to da je ceo ritam bogosluženja u stvari promenjen i prilagođen tom periodu iščekivanja Hristovog stradanja nas radi i njegovog vaskrsenja. I ceo bogoslužbeni taj poredak upravo ukazuje na post i njegov značaj, a pre svega ono što jeste post jeste u stvari otvorenost za drugoga, znate. Ili ono što bismo mogli rečima, kako bih rekao, podvižnika nazvati milosrđem ili milostivošću, znači spremnost da se drugome daruje, da se od svoga oduzme i da se da drugome, kome je potrebno, znate. Ja sam skoro čuo jedno isto razmišljanje na temu posta, pa je ono otprilike ovako bilo osmišljeno, da post u stvari predstavlja jednu vrstu preuzimanja kontrole nad sobom, jel? Nekako vladavanja sobom. Znate. I ja sam malo razmišljao o tome da li to jeste tako ili nije tako, nekako mi to bilo tako interesantno kako je to rečeno. I onda sam nekako došao na ideju, mislim na pomisao, da možda to baš i nije tako u stvari. I da je u stvari post potpuno nešto drugo, potpuno suprotnost u stvari od samog kontrole. Znate kako, Gospod strada, nas radi, nas koji je doživeo kao bližnje, iako smo neprijatelji njegovi se pokazali, jeli, ljudi su se pokazali kao neprijatelji njegovi, razapeli su ga na krst, a on je radi upravo nas, takvi kakvi jesmo, neverni, maloverni ili već kakvi smo, stradao na krstu i vaskrsao, nas radi. I u stvari to je događaj koji uopšte ne možemo, kako bih rekao, nazvati, ne možemo nikakvu kontrolu u tome prepoznati, odnosno to je jedno predavanje drugome potpuno van samokontrole, znači van kontrole. Znači on se potpuno nekontrolisano daje celosno svima nama radi našeg spasenja. I u tom nekom smislu i mi smo pozvani isto tako van svake kontrole da se dajemo drugome. Znate, jer kada se darujemo s ljubavlju drugima i kada sa poverenjem u Gospoda se darujemo drugima, onda ne tražimo ništa svoje. Znači ne brinemo za to da li ćemo nečemu oskudevati ili da li ćemo dati previše, pa ćemo onda sami ostati uskraćeni za nešto i tako dalje. Već prosto, ako prepoznamo potrebu kod drugoga i ako se taj drugi pojavi, što se kaže nama, nekako u fokusu, onda smo pozvani da mu dajemo. I u stvari, kada bismo pokušali u tom kontekstu da objasnimo šta jeste post, post jeste naravno uzdržanje od hrane i jeste uzdržanje od činjenja zla, ima tu da kažemo i neku psihološku, duhovnu dimenziju i tako dalje, ali u stvari ono što je pre svega, sve su to mehanizmi da bi nas doveli do jedne druge realnosti, a to je promena fokusa, da promenimo fokus, da više nismo sami sebi u fokusu, nego da nam drugi bude u fokusu.
To je veoma važno. Znači, da se prosto usmerimo prema drugome, da vidimo drugoga i da vidimo potrebu njegovu. I ukoliko smo u mogućnosti i ukoliko osetimo taj priziv, da mi budemo ti koji treba tom potrebitom da se nađemo i da mu damo nešto od sebe ili same sebe, jeli, da to ne propustimo, znate, zato što je to ta zapovest. Znači, to je ta zapovest, kao što su Adam i Eva bili pozvani da ne jedu sa drveta poznanja dobra i zla, to je bila njihova zapovest, a mi svi drugi, svaki dan, kako bih rekao, od Gospoda dobijamo svoje zapovesti. Znači, mi nismo ništa u nekakvoj drugačiji, kako bih rekao, situaciji ili nekako nismo ništa od dalje od Gospoda nego što su oni bili. Čak naprotiv, mislim da smo posle Hristovog vaskrsenja i primanjem krštenja i stupanjem u crkvu i životom u crkvi mi u stvari mnogo bliže nego što su svi naši preci generacijama pa sve do Adama i Eve bili. I svakako da reč Božija dolazi do nas, do svakog od nas individualno, pojedinačno, ali sve to što Gospod traži od nas pojedinačno u stvari ima jednu istu svrhu, a to je izgrađivanje crkve. Izgrađivanje crkve kao zajednice. I u tom smislu kada osetimo taj priziv da projavimo post kao milostivost, to upravo ima za cilj da bude na izgrađivanje crkve, odnosno ima cilj da bude projava svedočenja Hristove ljubavi, Hristovoga vaskrsenja. Ali ovo naravno treba isto imati u vidu. Gospod se bezrezervno daje svima koji ga žele, bez obzira iz koje kulture dolaze, iz kog iskustva socijalnog i ne znam ja, obrazovnog ili bilo odakle da dolaze, iz kog naroda i tako dalje, tako dalje, etničkog porekla. Znači, on se daruje svima i priziva sve da ga prepoznaju ljubavlju i verom kao Sina Božijeg, kao Spasitelja. I u tom nekom smislu smo i svi mi takođe pozvani da darujemo svima potrebitima. Znači, da ne tražimo ličnu kartu onome ko je potrebit, jeli, pa da mu kažemo da li si, ne znam, da li si hrišćanin ili nisi hrišćanin, da li si pravoslavan ili nisi pravoslavan, da li me razumete? Ili, nego ako i još ima tamo, mislim da je Sveti Vasilij to rekao, kaže, mi pomažemo potrebitom ne zato što je hrišćanin ili zato što nije hrišćanin ili zato što je bilo šta, nego zato što je potrebit, zato što ima potrebu, zato što mu trebamo, jeli? Treba mu nešto od nas. Jel? I u tom smislu smo pozvani da se usmerimo prema svakome, a do Gospoda je i do tih ljudi, da li će oni to što mi činimo u ime Božije, znači ne u svoju slavu i ne radi sebe, nego radi Gospoda i radi tih ljudi, da li će oni to prepoznati kao ljubav Božiju, da li će oni to prepoznati kao svedočenje Gospodnje ljubavi i da li će poverovati. Znate, to nije do nas, mi to ne treba zbog toga da činimo, znači mi ne treba da ciljano nešto radimo. Znate, mi treba da radimo zato što imamo prizvanje da to činimo od samoga Gospoda. I u tom nekom smislu, pre svega, post treba shvatiti kao nekakvo delo crkve, kao nešto što svi činimo zajedno. I to je ono što, čini mi se, možda danas nekako nam ponajviše manjka. I to je nešto što je njegova svetost ovde, pred samo predavanje, kada se vam obratio, upravo želeo da napomene. Svi smo mi različiti u crkvi. Evo, samo nas ovde, ako nas ima stotinjak, pa smo svi različiti, a crkva je daleko, kako bih rekao, brojnija, ima i hiljade i stotine hiljada i milione ljudi. I svi smo zaista mnogo različiti i svi imamo različite potencijale i različite darove. Međutim, svi smo pozvani na isto. Ali to isto, znači to isto na šta smo pozvani, je takođe u svojoj pojavnosti isto različito. I to veoma različito. I u tom smislu imamo tamo kod svetog apostola Pavla koji govori da oni koji su postojaniji u veri, snažniji u veri, formiraniji u veri, da oni treba da nose slabosti onih koji nisu, da kažemo, na tom stepenu duhovne uzraslosti i da niko ne treba da gleda zašto ovaj jede ovako, a ovaj jede ovako, ili zašto ovaj radi ovo i radi ono, već da budemo svesni da sve što činimo, i taj što čini mnogo i ja što činim malo ili obrnuto, jeli, da i jedan i drugi činimo na izgrađivanje crkve. I svako ima svoju ulogu, svako ima svoje mesto i nikada ne treba da, kako rekao, gledajući u drugoga, pa ne razumevajući možda to što drugi čini, da isključujemo tog drugog iz tog iskustva zajedničkog izgrađivanja crkve, jer nismo na to prizvani. Ko si, kaže, ti da tuđeg slugu sudiš? Da li me razumete? Znači, nismo na to prizvani. Treba da činimo sve to da svi naši, kako bih rekao, napori
sav naš post shvaćen i u fizičkom smislu, ali, znači kao post hranom, ali pre svega shvaćen i ovako kao post duhovni, kao molitva, kao staranje za drugoga, takođe bude usmereno na slavu gospodnju, ali u stvari na izgrađivanje crkve. I tu bih naravno pre svega naveo veliku odgovornost i ključnu i suštinsku odgovornost naših sveštenika, naravno ne mislim samo na braću koja su ovde, nego svih naših crkava, i mislim da tu postoji takođe jedna, kako bih rekao, jedna disharmonija. Mislim, nije moje da je, ja mogu samo da je ovako, kako bih rekao, da je prepoznam i na neki način da ukažem na nju, ali drugi su pozvani da donose nekakvo dublje rasuđivanje i odlučivanje vezano za to, ali mislim da, da treba ojačati upravo tu vezu između naših vernika u parohijama i parohijskih sveštenika. Imam neki utisak, i zato što parohijski sveštenici najdirektnije su upućeni na vas, najbolje vas poznaju, najbolje razumeju koliko možete, šta možete i gde je vaše mesto, kako bih rekao, u tom izgrađivanju crkve. U onoj slici koju sam napomenuo, gde je crkva u stvari jedna velika gozba, jeli, na kojoj onaj koji predsedava, a to je sam gospod, razdaje darove svima drugima, sveštenici su oni koji na poziv tog domaćina vama razdaju. Da li me razumete? Znači oni su tu da vama daju i da vam dopune, što bi se reklo. I zato treba biti upućen na njih. Često, mislim, naravno, nekakav, da kažemo, logika savremenog života, mogućnost, da kažemo, nekakve brze komunikacije, saobraćaja, prelaska, da kažemo, vremenski, ovih velikih prostornih razdaljina nas, naravno, upućuje i na to da mi često odlazimo i u neke druge sredine, odlazimo u neke druge zajednice, crkvene, mislim, zajednice, naravno, da li su to manastirski i tako dalje, i tamo primamo savete, primamo tamo pouke i tako dalje, ali onda, ali ipak svoj život ostvarujemo ne tamo, nego ga ostvarujemo na drugom mestu, znate. I to onda stvara jednu vrstu, kako bih rekao, nekakvog, ne mogu to možda prejaka reći bez poretka, ali nekakvog nesklada, jeli, znate. Vi ste upućeni ovde na primjer, vaše sveštenike, jeli, ali od njih ne primate nikakvu ni pouku, ni poučenje, nikakvo njihovo iskustvo, nego, na primjer, to neki čine 300 km dalje u nekoj drugoj sredini, razumete? Ili od neke druge osobe s kojom ne žive i s kojom ne dele, kako bih rekao, svakodnevicu svoga duhovnog i hrišćanskog života. Pa u tom nekom smislu i moja je poruka da i kad postimo, i kad se molimo, i kad sve što činimo, znači u crkvi svaku vrstu podviga, da to treba da usmerimo prema zajednici na koju smo upućeni, a to su naše crkve, to su naši sveštenici, jeli, koji služe u tim crkvama, i to je onda ono što na pravi istinski način, kako bih rekao, izgrađuje crkvu, izgrađuje svakoga od nas. Znate, niko nije preveliki u toj ulozi, niko nije, kako rekao, sam po sebi najbitniji, svi smo najbitniji, ali samo smo zajedno najbitniji i samo jedne drugima možemo da, kako bih rekao, da pomognemo. Oni koji su, kako bismo to nazvali, u mogućnosti da više poste, neka više poste, ko ne može tako da posti, neka posti malo manje, to će svakako oni sami proceniti uz konsultacije sa svojim sveštenicima, ali u svakom slučaju treba shvatiti da svaki post predstavlja neku vrstu davanja drugome. To je ono što ne smemo da zaboravimo. Mislim, možda, kako rekao, nije to jednostavno danas reći u vreme kada većina ljudi u nečemu oskudeva, znate. Plate nisu velike, cene neprestano skaču i u svakom slučaju troškovi života često prevazilaze naša primanja i vrlo često se i sami nađemo u situaciji da nam je potrebno, jel? Ali nekako uvek, čini mi se, treba sa poverenjem u Gospoda biti spreman da daš, jer kaže, blaženije je davati nego primati, i nekako se taj kontekst i nekako Gospod sve, kad je neophodno, sve se odjednom razjasni, znate, svima je jasno šta treba da čine, jel? Tako da je to u stvari ona forma, odnosno ona suština, jeli, koja negde prati post, a to je ta, kao što sam malo pre spomenuo, ta upućenost na drugoga. Znači, do nekakvog samozaborava. To naravno ne treba da znači da mi sad treba da počnemo da živimo, kako bih rekao, neodgovorno prema samima sebi, nego prosto do davanja do kraja, jeli, koliko god možemo da damo drugom. I u tom nekom smislu, da sada bi podvučem negde crtu, ne znam koliko već
od onog što sam počeo, od onog razgovora sa tom, sa tim našim domaćinima, jeli, ove iz te škole teološke čiji smo gosti bili, negde su oni nas poučili, čini mi se i značajno možda u tom smislu i postideli tom nekom svojom spremnošću da svoj život posvete, ne samo tokom posta, nego i posle završetka posta, da posvete tim osobama i starim i deci i tako dalje, dalje ovaj, koji zaista trebaju nečiju asistenciju da bi živeli uopšte. Ovaj, a sa druge strane, ja sam razmišljao šta smo mi njima, ovaj, da li smo i mi njima nešto dobro dali, oni su nama dali zaista vrlo značajnu pouku, a mi smo možda njima dali tom činjenicom da smo ipak insistirali na tome da treba postiti i da mi dolazimo iz jedne zajednice i predstavljamo jednu zajednicu koja jeste i ozbiljno shvata post, pokazali smo da post jeste jedno zajedničko iskustvo, jedno saborno iskustvo i da u tom konkretnom slučaju mi nismo imali pravo da se oglušimo na to, da se oglušimo na činjenicu da sva naša crkva koja stoji iza nas ili ispred nas ili čiji smo mi deo, jeste u jednom trenutku, u tom konkretnom trenutku bila u stanju podviga, posta i svega onoga što post prati, molitve i tako dalje. I da prosto post postoji upravo na taj način za nas i da na takav način treba da postoji i za sve druge, kao jedno saborno iskustvo crkve, iskustvo crkvenosti, iskustvo zajedničkog doživljavanja gospodnjeg prisustva u našim životima. Jer znate kako, mi se svojom molitvom, mi se svojim učestvom na liturgiji ugrađujemo u telo crkve, mi postajemo telo Hristovo. On postaje deo nas, ali u stvari to u stvari dovodi do toga da mi postajemo deo njega, to je u stvari ono što, i da izgrađujemo crkvu koja jeste telo njegovo, jeste duhovno telo njegovo, a to je upravo ona zajednica, to je upravo ona stvarnost koja nas iščekuje u Carstvu Božijem. Carstvo Božije će biti do potpunosti, do savršenstva izražena, ispoljena slika crkve, odnosno slika samoga našega gospoda. I prosto negde je i ovo predavanje i meni na neki način bilo potrebno da sam sebi ponovo rasvetlim ove sve aspekte koji prate naše iskustvo posta. I onda kada to imamo sve u vidu, onda nekako je i lakše postiti, znate, jer često razmišljam da možda ljudi imaju problem sa postom, kad sam, kao što sam rekao, imaju sad to, ne znam, posle prve nedelje, pa treće, pa poslednje, ili samo prve i poslednje i tako dalje, ne zato što im je teško, znate, danas post možda je ponajmanje težak, nego zato što ne vode do kraja taj pravi smisao posta. I kada smisao dođe, onda se i lakše učestvuje u onome što činimo, jeli. Tako da, upravo ta crkva, odnosno doživljaj crkve i crkvenosti, daje pravi smisao postu i on omogućava nam da u njemu trajemo, da u njemu budemo i da njime ispravno živimo. Hvala vam, ne znam da li je ovo bilo... Thank you.